gledamo da vidimo budućnost, da vidimo šta će biti potrebe. Mnogi se plaše jeseni, mi ćemo tražiti i uveren sam dobiti vakcinu kada i mnogi drugi koji budu prvi u dobijanju te vakcine, a svakako ne na začelju u svetu, ali za nas je važno da obezbedimo sve moguće uslove da naše ljude možemo da lečimo, da nas jesen ne iznenadi, da nas teži uslovi i snažnija infekcija ne iznenade, zato ljudi mogu sa sigurnošću i sa verom u svoju državu, u naše srpske kompanije da kažu stiže jedna velelepna, velika COVID bolnica ovde, dvostruko manja, ali jednako kvalitetna, ide u Kruševac i gradimo u Kruševcu. Mi smo ovo za nekoliko dana, ljudi, pokrenuli sve. Ja mislim da je od 18.7. sve krenulo. Znači, koliko je to? 12, 13 dana? 13, 14 dana, ne više od toga. I za 13, 14 dana došli smo do potpisanog ugovora, do kamena temeljca i do toga da završavamo za 4 meseca. 1. decembra ovde otvorit ćemo velelepnu bolnicu, dakle sve završeno, opremljeno, urađeno. Ja mislim da su to fantastični rezultati. To u Srbiji nikada nije bilo moguće. Hoću da se zahvalim i ljudima iz Termomonta, izuzetna firma koja je već radila i pored VMC-a na Karaburmi, onu malu COVID bolnicu, malu u poređenju sa ovom, dakle, i sigurni smo da će sve biti završeno na vreme i da ćemo da uradimo ogroman posao.